Sale Simić, Miodrag Živaljević, bivši fudbaler, naravno sport, glavna tema ovog prilistavanja. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan. Dobar dan. Olimpijada je svakako, odnosno olimpijske igre su svakako u fokusu. Bez sumnje, još uvijek smo svi pod utiskom i noćašnje pobjede naših košarkaša u polufinalu Superiore nad Argentinom, a naravno pričat ćemo i o futbalu i neuspesima naših futbalera u posljednje vreme, ali dobro. Futbaleri imaju sreće što je sad olimpijski igre u toku, pa neko možda i ne obraća toliko pažnje na njihove neuspehe. Apsolutno, mislim da smo razočarali na svim poljima, evo Zvezda, Partizan, ispali su iz ovih kupova i od želje navijača koji su bili željni da nešto napravimo u tom evropskom futbalu, mislim da dosta stagniramo. Tu su veliki problemi, ja ne bih mogao sad da elaboriram zašto je to tako, ali nažalost nešto mora da se menja. Naslovna strana, ako se ne varam, Blica. Da, dosta govori o tome. Da, Vučiću daje naše pare herojima, a ne Zvezdi i Partizanu. Svi koji su protiv privatizacije neke izvrnu džepove, država ne smije više ni dinara da uplati Zvezdi i Partizanu, dok profesor filozofskog fakulteta Dragan Koković smatra i misli da fudbal treba svesti na amaterski nivo, pa odatle talentovanoj deci davati šanse. Pa da vam kažem, ja smatram da ima tu dosta istine što kažu, međutim opet Zvezda i Partizan su vodeći timovi u ovoj našoj Srbiji i smatram da ovi bogataši, tajkuni što su se obogatili, da bi oni trebali malo da odvoje od onoga što su pokrali od naroda i da ulože malo u fudbal. Mislim da bi to bilo rešenje. Možda to niko ne sme da kaže, ja ću da kažem. Da. Ono što je takođe zanimljivo jeste da se fudbal ne može porediti ni s jednim drugim sportom, ni po pitanju popularnosti i svega ostalog ni kod nas. E sad, naš je problem što kvaliteta očigledno nemamo dovoljno, a mnogi su razlozi za to. Nema, mislim da od vrha zavisi kako nam fudbal ide. Mislim da bi trebali da mnogo šta uradimo u Fudbalskom savezu Srbije i mislim da treba da poboljšamo selekcije od pionira do da se profil igrača koji su u pionirima ili u podmlacima, da se traže igrači koji imaju stvarno neki kvalitet, ne da tu budu neke veze zato što mu je tata neko i nešto. Mislim da tu treba se gleda na sport sa mnogo bolje strane nego što se gledalo do sada. I mislim, moje lično mišljenje je, kada mi je fudbal krenuo pre 7-8 godina, kada je Radomir Antić bio selektor, mislim da je trebalo da ostane, a ne da se tu dogodi da ga maltene oteraju, a on je napravio tako veliki uspeh u svim mogućim klubima gde je trenirao, od svetskih klubova kao što su Real, Barcelona i Atletico Madrid, gde je osvojio i kup i šampionat. I u kvalifikacijama za svetsko prvenstvo u Africi imao dobre rezultate. Bili ste s njim nedavno, kakvi su njegovi komentari sada i da li bi sve bilo drugačije da je ostao možda? Ja lično mislim, to je moje mišljenje, stojim iza toga da je Radomir ostao, da bi nam fudbalu mnogo bolje išlo, mislim na reprezentativnom nivou. Ne sumnjam da su ovi sada koji su uzeli reprezentaciju da su ispod kvaliteta, ali Radomir je napravio uspeh, odveo nas je, vratio je veru u fudbal. Posle toga imao je autoriteta, tako je, imao je ego, a to svaki trener treba da ima. Ako trener nema ego, neće igrači da ga poštuju, neće da ga respektuju. Ja to znam po ličnom iskustvu, jer sam imao trenere i ovde, imao sam i inostranstvo gdje sam igrao, u Nimbergu, u Lyonu. Meni je, na primjer, trener u Lyonu bio Aimé Jacquet, koji je osvojio svetski šampionat 98. godine, onoj generaciji sa Zidanom. Tako da mora radikalno nešto da se promeni. Da. E sad, govorili smo o kolektivnim sportovima. Na olimpijskim igrama od naše četiri selekcije, tri su u finalu, košarkašice su stigle do polufinala. Dakle, talentovani smo za kolektivne sportove. Fudbal je takođe kolektivni sport. Naše mlade selekcije su na vrhu Evrope i sveta. E, kada dođe do seniora, tu sledi potpuni krah. Zbog čega? Mislim da smo mnogo talentovani u tim kolektivnim sportovima, gde sigurno pripada i fudbal, pošto je sigurno najpopularniji sport u svetu, a ostaće i kod nas. Kažem, nešto mora da se menja, jer svi mi volimo fudbal pre svega, a ja da čestitam svim našim osvajačima i budućim osvajačima zlatnih medalja, ove što je ostalo da igramo, i košarkašima, hvala Bogu, i vaterpolistima, i reprezentaciji odbojke žene i tako dalje. Mislim da smo fenomeni u tome, tako mala država, tako mala zemlja sa toliko mnogo uspeha,
ja mislim da je to stvarno zapanjujuće i mislim da bi Vučić trebao da odvoji još više love za to. Ali ja mislim isto Blitz danas objavio ponovo što smo imali prilike da čitamo i nedavno, a to je da Srbija je znatno više vredi medalja u Srbiji, yes, olimpijska, nego recimo u Italiji, nego u nekim razvijenijim zemljama i članicama Evropske unije. Dakle, bez sumnje da u ovom momentu smo dosta uložili u naše olimpijce i da imaju i taj motiv više da postignu bolji rezultat, jel? Apsolutno, apsolutno. Mislim da, bravo, mislim, tu svaka čast Vučiću što je to uradio. Opet kažem, trebalo bi baš malo još da ih... A naravno. Još malo da ih... Pa fali infrastrukturi, fali nam... Da. Da bi buduće generacije... Da bi buduće generacije imali motive, jer ipak je novac danas svrsishodan za sve sportiste i mislim da... Ali upravo to, i ove uspehe nekako opet... Izvinjala, mi se radujemo sada medalji Ivane Španović. A Srbija je tek pre šest meseci, nepunih šest meseci, dobila prvu atletsku dvoranu. Znači, koliko još treba... Da, i ono čemu stalno pričamo, da ove uspehe sportista treba nekako iskoristiti da se stvori jedna određena baza. Jer mi sad imamo vaterpolo reprezentaciju koja je neprekosnovena, koja će, nadamo se, dobiti Hrvate u finalu, a mi praktično nemamo ligu domaću u vaterpolu. Kad pričamo o ženskoj košarci, takođe praktično da nemamo domaću ligu, a evo one su prvakinje Evrope aktuelne i igraju za bronzu sa Francuskinima. Očigledno. To je još jedan fenomen. To je još jedan fenomen, očigledno. Da ovi treneri koji vode sve te reprezentacije koje su sad ušli u finali i koje će verovatno osvojiti, treba da uzimamo, mi iz futbala treba da uzimamo neki recept od njih, pogotovo to je kvalitivan sport, verovatno ima neke simbioze u tome. Znači, košarka recimo možda po kvalitetu dobila time što se igra ta regionalna liga, neki su protiv nje, ali bez sumnje jača konkurencija nego samo u domaćim ligama. Mnogi pričaju da je za fudbal rešenje možda se formira neka, ovih dana je to čak navodno dobilo podršku i od UEFA, regionalna liga, mada su neki navijači klubova protiv toga, sad se ostaje tu da se vidi da li je to dobro ili ne. Ja to isto smatram da ako dođe do toga da se ta regionalna liga proširi, da svaka regija da po dva, tri tima i da bi konkurencija bila jača, mislim da bi to bilo i za njih bolje i za nas. Jer sad se vidi kad se dođe malo jače utakmice koliko nemamo iskustva. Koliko nemamo iskustva i koliko, verovatno i loša selekcija. Da. Verovatno. Da, Stale, ti si pričao o tome, da smo zaista, mislim mi, Zvezda, imala tim koji je superiorno uzeo titulu, i onda je došlo nekoliko novih igrača, i ne možemo da se... Zvezda je imala sačuvan tim, znači, neračunajući Grujića koji je prodat mnogo ranije, tako ili ostao do kraja sezone, on je sačuvan ceo tim od prošle godine. Trebalo je ga možda malo pojačati, ali smo došli u situaciju da su dovedeni stranci sumnjivog kvaliteta za velike novce, koji su preuzeli bukvalno mesto onih igrača koji su igrali prošle godine. Ništa nisu pokazali, Zvezda imala najgore izdanje koje ja pamtim u Evropi u zadnjim decenijama, ovo u Italiji, ova utakmica. I sad se postavlja pitanje koliko je Zvezda izgubila, koliko je uloženo, 2.400.000 na godišnjem nivou za inostrana pojačanja, opiše današnji Srpski Telegraf. To su njihove plate, pre svega. Ali da je izgubila, ali se nije plasirala nigde. Znači, nije problem u investiciji, morate investirati da biste zaradili, ali treba investirati u prave igrače koji će to dokazati na terenu. Apsolutno. E sad, Ristić kaže, igrali smo baš loše, fudbaler Zvezde Mihajlo Ristić, ne bih znao da objasnim zašto. To je pitanje za šefa i stručni štab. Očigledno je neki problem bio tu. Ja imam jedan predlog, pričajući sa mnogim bivšim igračima iz moje generacije, malo starijima i malo mlađima, smatram da trebalo bi da se napravi neko rešenje u Fudbalskom savezu Srbije. Znam da je to malo u ovom našem društvu malo teško sad doneti neki dekret da, na primjer, igrač do 22. ili 23. godine ne može da ode u inostranstvo. Mislim da bi se bolje prodavali. Znam da su svi željni da zarade pare i kad imaju 16, 17, 18 godina. Mislim da su još nezreli da odu na tu evropsku scenu. Kada bi se doveo tako neki neki zakon da igrač ne sme, kako u mojej generaciji, mi smo do 28. godine morali da ostanemo u zemlji i opet smo posle napravili neke ugovore, kakve takve. Možda je to bilo deplasirano da mi čekamo do 28. godine, a mislim da ovi mlađi igrači treba da budu malo strpljiviji. Dosta je da ostanu ovde, onako su ovde, po meni kako igraju, preplaćeni su. I u Zvezdi, u Partizanu i ostalim klubovima. Mislim da je to rešenje.
Vidjet ćemo, ne znam, ali... Vidjet ćemo. Ovo za sada nizla nikako što... Ovo za sada, ovo je katastrofa. Mislim da Zvezda onako igra, da Partizan isto ispadne. A možda je neka smernica Dinamo i Zagreba. Dinamo, zagrebački, makoliko teško bi bilo da izgovore, već dugi niz godina ima stabilan klub koji u Evropi dobro igra, koji igra u Ligu šampiona, koji pravi ogromne novce prodajom svojih igrača, ali onda kada počnu da vrede onoliko što može se zaraditi, znači ne prodaju ih odmah i niko ne beži odmah. Znači tu je neka priča. Evo sada na Evropskom prvenstvu, ja mislim da su Hrvati bili među 2-3 tima. Oni imaju, igraju srcem. Naši fudbaleri, svaki im čas, koji imaju imena, da ih sad ne spominju, svi znaju ko su i šta su. Da li zato što su mnogo bogati, pa više nemaju te motive da igraju za Srbiju. Znamo, u moje vreme, to je bilo kad te pozove za reprezentaciju, ja sam igrao 6 utakmica za B reprezentaciju, ja sam bio presrećen. Mislim da je tu malo uobraženo, da ove nove generacije su malo previše, glupo mi da kažem da su previše plaćene, ali takav je kapitalizam. Plaćan si onoliko koliko vrediš, onoliko koliko ti daju. Šta li radi? Eto, možda je zanimljivo i naš mentalitet, malo sad mi pade na pamet. Kad su uspesi u pitanju, kad se dođe do uspeha, svi se radujemo, svi slavimo, svi dižemo nebesa. Kad malo krene loši, onda smo ovi kadri da pljujemo, da podaštavamo. Pa evo da košarkaši, baš mi to. Da. Kad je bilo nedavno... Recimo ono, 3 poraza za redom, što nije pozvao ovog, što nije pozvao onog, da, treba ga smeniti, katastrofa... Prvo kad nije doneta medalja sa Evropom, katastrofa, pa mi organizujemo turnir, jao, mi sad plaćamo da bismo išli u Rio, tamo nećemo ništa uraditi i sad smo došli do toga da ćemo ih dočekati masno. To je milion selektora, to je uvek bilo, da vam kažem, to je u svakom zemlji. Svi su selektori svuda i međutim u inostranstvu oni imaju barem uspeh, pa mogu tako da diskutuju. Evo kod nas, što kažete pre ovog u Riju, svi su već počeli da kude naše reprezentativce u svim sportovima, a evo vidite šta su napravili. Znači treba biti malo strpljivi u svemu. Da, a možemo li protiv ovog Dream Teama? Protiv Dream Teama? Ja se želim, nije to Dream Team, evo to je Saša Đorđević rekao, Dream Team je bio samo 92. Ovo je reprezentacija Sjedinjenih Američkih Država, tako je treba zvati. Jeste, ja sam dosta živio u Americi, tako da sam pratio tu njihovu košarku. Mislim da su sigurno bolji po kvalitetu od nas, međutim, mi imamo nešto što nema niko, a to je taj naš srpski inat. Mislim da imamo šansu i u ovoj prvoj utakmici kad smo igrali protiv njih u kvalifikacijama, mislim da smo pokazali da možemo da se nosimo sa njima kad smo motivisani, jer ipak su to drugarstvo u timu, taj zajednički motiv da smo igramo jedan za sve, svi za jednog, mislim da je to jedan od rešenja. I sve je moguće. Ja mislim, ne sumnjam da kao sportista uvijek sam razmišljao kad igram utakmice i tako dalje da ću da pobedim. Nikad ne idem na to da ću da izgubim. Ako budemo koncentrisani kao noćas i ako budemo igrali svoju igru i dobro pripremljenu taktiku da rodi u delo... 14 poena za polovreme. 5 u prvoj. Ja ne pamtim da je na jednom takvom takmičenju kao što su olimpijske igre i to na ovom nivou takmičenju, dakle u polufinalu, jedna ekipa postigne 14 poena za polovreme. Pa, kažem, malo je bilo NBA igrača u Australiji, svega 6-7, pa možda... Da, fali im još para. To je sad šala, naravno, na Facebooku. Da, dobro. Prognoza ostalih finala, vaterpolisti, 22-50 sa Hrvatskom. Pa, ja mislim da će oni osvojiti. Vaterpolisti imaju taj, kako da kažem, ne samo motiv, oni su uvek imali motiv, zato su i osvajali evropske i svetske šampione i sad na ovom u Riju. Ja betujem, što kažu, na našoj reprezentaciju, jer imaju iskusne igrače, trener je odličan, Savić je odličan, da ne spominjem pojedinačno sve ove igrače. Mislim da ćemo da dobijemo, da ćemo da dobijemo. Ja sam ubeđen, naravno, da ne baksuziramo ništa dok se ne završi utakmica, ali ubeđen sam da ćemo osvojiti zlatnu medalju. Jednostavno, videlo se kako smo od početka išli, malo traljavog se nisu sklopile sve kockice, ali nije to prvi put da ova generacija tako počinje, ali tempira formu za kraj, kada uđe sve u svoj tok, a verujem da je ušlo, to se videlo u utakmici protiv Italije 6-0, da, valjda govori o tome da je forma dobro tempirana. A evo, nadam se da će ovo što je Darko Brguljan, vaterpolista Crne Gore, izjavio po završetku polufinala kad su izgubili od Hrvata, kaže, sad izgleda da je Hrvatska čudo, ali doći će im Srbija u finale i vidjet ćete, dobit će ih Srbija sa 5 razlike. Rekao je Brguljan, ta njegova izjava
je naravno naišla na dosta teških reči u hrvatskoj javnosti, ali nadamo se da je dobar prognoza. Da je dobar prognoza, jer je čovjek u bazenu. Onda idemo dalje od bojkašice, koje su fenomenalno odigrale protiv Rusije. Dokazale su da mogu sve i da mogu da pobede svako. Ako su dobile Ruskinje, zatim Amerikanke, još jedna svjetska velika sila na putu bez zlata. Apsolutno imamo prava da budemo optimisti u finalu, jel? One su isto fenomen, mislim, to je strašno. Zato se vidio taj timski duh, kako su se radovale posle ove pobede i kako su, vidi se da je drugarstvo prevashodno i mislim da je to u tom kolektivnom sportu neprikosnovena motivacija. I za kraj da ne zaboravimo košarkašice, polufinale, odnosno borba za bronz sa Francuskom. Nadamo se još jednoj medalji. Pa nadamo se, mislim, sve je moguće. Pravo da vam kažem, nisam toliko pratio tu žensku košarku, mada znam da je Maljkovićka odličan trener i imala čudo napravila i do sada. Slušajte, i da ne osvojimo tu, pa dobro, šta sad, nije tragedija. A mislim da možemo... Juče nismo imali maltene reprezentaciju, ne znam koliko ciklusa, nije išli na takmičenje, tako da sad smo došli od toga da se borimo za medalju i bez sumnje ovo već zlatno. Do sada je već uspjeh, tačno. Ali očekujemo nove medalje dok... Naravno. Milica Mandić. Da, Milica Mandić, bravo, tekvondo, bravo. Kaja Kaši danas također. Kaja Kaši u finalu. Bravo. Znači, koliko posla danas imamo? Pa do sada... Uvijek je zadovoljstvo govoriti o sportu u prilistavanju. Hvala vam. Hvala i vama. Hvala i vama.